Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Dosta vas mi je u prethodnih par vlogova pisalo u komentarima da bi voljeli da vas snimim jutarnju rutinu, večernju rutinu, negu lica i tako dalje. Mi smo se sinoć kasno vratili, ja sam vam pustila sinoć kad smo stigli vlog pakovanje za kopaonik. Nadam se da vam se dopada. Vi ćete vlogove sa kopaonika gledati pre ovog videa. Ovaj video sam htjela samo da snimim sada, zato što je sada idealna prilika da vam pokažem sve ono što trenutno koristim za negu lica i tela. Zašto? Zato što mi je sve spakovano u jedan veliki neseser. Vidite, ovaj sam neseser nosila. Ima tri pregrade i dosta toga stane. Naravno da mi nije sve stalo od kozmetike što sam nosila. Nešto sam spakovala i u neki drugi neseser, ali uglavnom donela sam sve ovdje ispred sebe. Nikako nisam mogla sebe da nateram ranije da vam snimam ovaj video, jer tu se vrte stalno neki proizvodi u krug, pa stalno isprobavam nešto novo, često probam nešto i što Ana kupi. Nekako dok se pakujete, gledate da ponesete stvari koje su vam baš neophodne i koje vam trebaju, bez kojih ne možete. Tako da sam ja rešila kad smo se vratili da ne raspakujem sve ove stvari pre nego što vam snimim video. I voljela bih eto da vam pokažem u ovom videu šta sam ja to nosila na kopaonik, šta inače nosim kada idem na godišnji odmor. Naravno, nisu uvek isti proizvodi, ovo je samo trenutno ono što ja koristim. Pa da počnemo. Ja ću da otvaram jednu po jednu pregradu. Nisam sortirala proizvode, trudit ću se da ovako po viđenju, kada pomenem kosu, pokažem sve proizvode za kosu, kada počnem o proizvodima za lice, da ne bih mešala, da neka bude sve ovako spontano. Nisam htjela da otvaram pre nego što uključim kameru i počnem da vam snimam. Tu je sve što sam nosila, evo ne lažem. Otvaramo evo pred vama. Evo ovako. To se tiče nege kose, koristim od kako sam ga kupila. Ne znam da li možete da vidite, potrošila sam ga negdje do pola. A veliko je pakovanje, 400 ml ima pakovanje. Ovo je šampon koji se kupila u Aleksandru protiv statičkog elektriciteta kose. I zaista, što bi rekli, radi posao. Naravno da koristim još neke stvari dodatno da sebi smirim dlaku, jer mi je mnogo naelektrisana. Ne znam da li neko od vas ima problema. Žalila sam se ja par puta vam da imam problem sa tim. Da li je zbog ovih zimskih stvari, džempera, krzna na jakni ili zbog čega, ne znam. Uglavnom, baš imam problem. I ovaj šampon mi je dosta pomogao, odnosno dosta mi pomaže. Koristit ću ga sve dok ga ne potrošim, kupit ću ga ponovo i pričat ću vam više o njemu kada se nađu u potrošenim proizvodima. Znači, što se tiče šampona, ovaj šampon koristim. Par puta sam možda toku korišćenja, od kako sam počela da ga koristim, oprala sa nekim drugim šamponom. Zašto? Zato što mi ne stoji na polici u tuš kabini, nego u armariću pored, pa ukoliko ga zaboravim, ali kažem vam, to se desilo možda 2-3 puta, eto, od kako sam ga kupila. Regenerator za kosu nisam nosila. Nakon pranja kose sa ovim šamponom koristim ovu masku Sajos. Pošto prvo operem kosu, kada uđem u tuš kabinu da se okupam, operem kosu sa ovim šamponom, stavim masku i masku držim 5, 6, 10 minuta, u zavisnosti toga koliko mi treba vremena da uradim peeling tela ili da se istuširam, šta već. Zatim je isperem i odlična je. Mogu da vam kažem da je odlična. Koristi i njihov, iz iste ove linije i šampon, i prezadovoljna je. Nisam probala šampon. Ranije sam koristila Sajos proizvode i farbala se sa Sajos farbama. I možda ga probam kada potrošim ovaj, nemam za sada želju da probam drugi šampon osim ovoga, ali maskica je fenomenalna. Naravno, više o njoj kada se bude našla u potrošenim proizvodima. To je to što se tiče, ne, nije to što se tiče kose. Zaboravila sam da vam pokažem Pantene ovu prskalicu. Vidite, skoro sam je potrošila. Pominjala sam je u jednom od videa, ona mi je dosta pomogla također što se tiče elektriciteta kose, odnosno smirivanja dlake ili kako god to da nazovete. Svakoga dana kada se češljam, odnosno svako jutro i naravno u toku dana, naprskam 2-3 pumpice na četku za kosu i zatim se očešljam. Ukoliko to ne uradim, vi ne možete da shvatite, meni glava bude ovolika. Tako da, i naravno pre sušenja, 5-6 pumpice isprskam na vrhove kose pre nego što počnem da je sušim kada je oper. Fenomenalno, odlično je. Balzam za kosu. Ali ne masti kosu, nego je samo bukvalno smiri. Eto,
da možete lakše da se očešljate, da vam kosa izgleda onako glatka i sjajna i odličan. Mislila sam da će da mi izmasti, međutim odlična je. Probajte ukoliko imate isti problem kao ja. I ukoliko nemate, probajte odlična je. Ne morate čak da saljate ni masku ni regenerator posle pranja, dovoljno vam je ovo za raščešljavanje i to je to. To je to što se tiče nege kose, trenutno naravno. Evo, mogli bi da krenemo na negu lica. Što se tiče nege lica, ja se tamo nisam šminkala. Stavila sam malo pudera pre nego što smo krenuli, ali tamo se nisam šminkala. Uveče pred spavanje, kao i ujutru kad ustanem, prvo što uradim, na tufer ili na parče vate nanesem micelarnu vodu. Trenutno koristim ovu koju sam kupila u Aleksandru sa vitaminom C, vidite. I potrošila sam je pola, odlična je. Mislila sam da mi neće odgovarati jer sam navikla na onu miksinu. Međutim, odgovara mi odlična, ali naravno više od nje kada se nađe u potrošenim proizvodima. To je prvi korak. Znači, očistim lice sa ovom micelarnom vodom. Zatim, šta uradim nakon toga? Operem lice sa gliserinskim sapunom. Vidite, ja sam ga koristila pa sam ga vratila u ovu, ovaj celofan, šta je već, omot za sapun. Sada ću ga ostaviti u kupatilu u fioci pošto već imam jedan otvoren. Zaboravila sam, mogla sam taj da spakujem onu kutiju za sapun i da ga ponesem. Nekako sam mahinalno ubacila ovaj, pošto imamo uvijek u kući nekoliko ovih sapuna, samo ovaj sapun koristimo i za ruke i za umivanje. Ako me pratite, vidjeli ste da smo par puta išli u Smederevo kod dermatologa, odnosno Ana je išla kod dermatologa u Smederevo zato što je imala dosta problema sa kožom posljednjih 2-3 godine i ne znam kako smo mi, ja mislim da je meni Sanja preporučila moja tu doktorku u Smederevu. Ana ide tamo na preglede i na tretmane i nakon tih tretmana dobije te njene kremice koje ta doktorka pravi. Prvi put kada smo otišle, rekla joj je da izbaci sve što je do tada koristila za lice. Umivalice i tonike, micelarne vode, znači apsolutno sve da izbaci što je koristila, pene za čišćenje lica, maske, peelinge, sve. Ana je punu fioku imala tih nekih stvarčica, pokušavala je dete sama sebi da pomogne na neki način. Znači, kupovale smo sve što smo negde videle, pročitale, čule, trčale smo i kupovale i po apotekama i po parfimerijama i ništa nije pomagalo. I da počne da koristi samo glicerinski sapun. I to ovaj glicerinski sapun zeleni. I od kako je počela da koristi glicerinski sapun, samo njega ujutru i uveče i te njene kremice, njoj se koža malte ne potpuno oporavila. Naravno, ostalo je još na nekim delovima par ožiljaka. Rekla je doktorka da će i to vremenom da prođe. Za nekih mjesec dana ponovo treba da odemo u Smederevo. Tako da, mnogo sam srećena zbog toga. Eto da, i od tada i ja koristim samo glicerinski sapun za umivanje. To je to što se tiče umivanja. Što se tiče maski za lice, vi znate da ja obožavam sheet maske i često ste me vidjeli, pogotovo u ranijim videima, sa nekom maskom u vidu maramice na licu. Ponela sam ovu, ovo je korejska kozmetika, Aloe Vera maska za lice koja je fantastična. Ja sam već jednu iskoristila, tako da znam da je odlična, kao i sva njihova kozmetika. Ali ovu nisam iskoristila, zato što sam u Aleksandru kupila pre par nedelja masku sa lifting efektom i u posljednje vrijeme češće koristim nego ove maskice sheet u vidu maramice. Maske za lice stavljam 2-3 puta nedeljno. Da koristim ove maskice u vidu maramice, na njima i piše da se ne ispiraju, samo skinem maramicu, utrljam ostatak i zaista mi nije potrebna dodatna nega u vidu neke kreme ili seruma. Ali kada koristim ove maske koje morate da za 10-15 minuta skinete, odnosno operete sa lica, onda mi treba dodatna nega u vidu kreme ili seruma. A šta trenutno koristim za negu lica? Trenutno koristim ulje divlje ruže koje sam kupila, ja mislim da sam ovo uzela u DM-u i fantastično je. Sa njim uradim na brzinu zogan masažu, ukoliko imam vremena. A uvijek nađem vremena, bar 5-6 minuta. Ona traje 10 minuta, 9 ili 10 minuta. Možete da ukucate na YouTube zogan masaža i izaći će vam nekoliko varijanti pa možete da izaberete neku koja vam odgovara. Odlična je, taman vam koža upije ovo ulje koje je fantastično. Ja ga obožavam, ne znam šta bih još mogla da vam kažem. Reći ću vam više o svim ovim proizvodima kada se nađu u potrošenim proizvodima, kao što sam već rekla, da se ne ponavljam. Kada mi koža upije ovo ulje, onda namažem ovu kremu, Oval V-Lift Hydro Krem, korejska kozmetika također. Imate u DM-u da kupite ove proizvode. Krema je odlična,
ali nedovoljno dobra. Kako bih vam rekla, vidite, ja sam nju skoro potrošila. Skoro potrošila, ostalo je još vrlo malo. Za par dana čekam da je potrošim, pa ću da vam snimam potrošene proizvode i više ćemo pričati o ovoj kremi. To je to što se tiče nege lica. Naravno, nega usana također. Za negu usana koristim od Balea ovaj peeling. Odličan je peeling za usne. Odličan. Vidite, potrošila sam ga pola. I onda uveče kada sednem dok gledam televizor ili kad već završim ovu svoju rutinu sa licem, sednem i neka 2-3 minuta, kao kad nanosim labelo, kružnim pokretima ili levo-desno, uradim peeling usana. I nakon peelinga usana obavezno namažem ovaj vazelin. Ovo sam uzela u Liliju i sve moje preporuke. Imaju tri varijante. Ja mislim da im je nebitno, ne mogu sad da se setim, ali uglavnom koju god da uzmete nećete pogrešiti, odlično je. I ogromno je pakovanje, znači može da vam traje, ja ne znam. Ja ovo koristim sigurno jedno mjesec dana, vidite, tek sam ga maltene načela. Znači samo i to je to. Odlično za usne, probajte, ne lepi usne, ne skuplja se u porama, ne skida se uopšte, hidrira vam usne, tako da dovoljno je jednom da ga namažete i bukvalno dok ne skinete maramicom, vama će ostati neki onako lep sjaj na usnama. Ne morate kao labelo svaki čas da mažete na usne. Stvarno je fenomenalno, probajte. To je to što se tiče usana. Sada bih vam pokazala, šta sam još nosila od kozmetike, sada ćemo da otvorimo ovo da vam pokažem. Evo, pređemo na negu tela. Od gelova za tuširanje sam se odlučila da ponesem ovaj koji sam koristila pre nego što smo pošli. Otvorila sam ga pre par dana pre nego što smo počeli da se pakujemo za kopaonik, pa sam ga i ponela, a izgodno mi je bilo zato što može da mi stane u neseser ovo malo pakovanje. Naravno, shea butter i miris vanile. Obožavam vanilu, ko me prati zna, ja sam dosadna sa tom vanilom i mirisom kokosa, ali stvarno obožavam i uživam. Ne mogu da se kupam sa gelovima koji mirišu na lubenicu, mango i tako dalje. Najviše mi prija miris vanile, miris kokosa. Šta ću? Kad volim. A što se tiče mlijeka za telo, trenutno koristim ovo od Balea Aqua i ne možete da vidite, ali skoro sam ga potrošila. Odlično je, hidrira kožu. Inače, primetili ste, volim Baleine proizvode. Mene je tetka pre nekih 10-12 godina, ne znam sada tačno, navukla na DM i na Baleine proizvode kada smo bili u Hrvatskoj kod njih. Imala sam neku alergiju, ne mogu da se setim koji sam puder tada koristila i grozne fleke po licu su mi izašle. Čim sam došla, ja ne znam da li je taj dan ili sutradan, ona me uhvatila za ruku i rekla skidaj to sa lica šta god da koristiš i idemo pravo u DM. Tada kod nas u Srbiji još nije bio DM. I tamo mi je ona kupila, ne mogu da se setim, da li je bilo za ona roze kolekcija za suvu i osjetljivu kožu. I tonik, i kremu, i serum, i kremicu za predeo oko očiju. Bukvalno, evo da vas ne lažem, za 3 dana su mi sve flekice nestale. Neverovatno. Ne mogu da se setim, možda se setim koji sam puder tada koristila pa vam ispričam jednom prilikom, ali uglavnom za 3 dana su meni flekice nestale. I od tada ja se kunem u Baleine proizvode. Trenutno koristim, kažem vam, ovo mlijeko za telo. Odlično je. Volim i Mixino mlijeko za telo, naravno. Volim i Niveino mlijeko za telo. Šta mi je najvažnije kod mlijeka? Najvažnije mi je da hidrira kožu. Najvažnije. Kao i kod kreme. To je to što se tiče nije. Šta sam još nosila za negu tela? Atopic, naravno. Atopic krema koja kod mene uvek stoji u spavaćoj sobi na noćnom ormariću i gde god krenem, ja ne krenem bez nje. Ili ponesem Neven kremu ili nosim ovu Atopic. Sa njom mažem ruke, laktove, stopala, kolena, nekad i celo telo, ali obavezno pre nego što zaspim, obavezno namažem ruke i stopala sa ovom Atopic kremom. I verujte mi, pomaže. Ovo je najbolje nešto za suvu kožu stopala i suvu kožu ruku. Ima malo nezgodan miris, ali uveče pred spavanje ne smeta. To sam nosila također.
I vidite ovu tubicu, skoro sam je potrošila, Lioton kremu, odnosno Lioton gel. Koristim ukoliko se negdje udarim pa mi izađe neka modrica. Mažem je, imam na par mesta dole ispod kolena problem. Malo su mi popucali kapilari, ništa strašno, ali bolje sprečiti nego lečiti. Tako da već duže vreme koristim ovaj Lioton gel i zaista pomaše. Ako ništa drugo, prija, onako hladi i prija. Nisam nosila parfem, ponela sam jedan dezodorans. Tako na putovanja retko kad nosim parfem. Uglavnom nosim ili neki mist ili dezodorans. U ovom slučaju sam se odlučila za Baleu zato što je prelep. Naravno, nežni miris vanile. Pretpostavljam, dosta vas zna kako ovaj dezodorans miriše. Miriše fantastično. Ja ga obožavam. Znači, odmah se raspoložim. Neverovatno. Odmah se raspoložim. Prelepo. Savršeno. Savršeno. Kao najlepšu mirisnu sveću sa mirisom vanile kada zapalite u prostoriji. Prelepo. Probajte ukoliko niste probali. I šta sam još nosila? Evo ovdje da ispraznimo tašnu. To je to. Ostala su nam još tri proizvoda. Ova Pantenol krema. Pantenol krem koji ja uvijek imam negdje u kući na 2-3 mjesta i uvijek nosim sa sobom. Nekad koristim i umjesto kreme za ruke u Pantenol kremicu. Nekad koristim i umjesto kreme za lice, ukoliko vidim neku promjenu na koži, ukoliko mi izađe neka flekica, prvo šta uradim, namažem Pantenol. Nosim ga i na zimovanje i na letovanje. Obožavam ovu kremu, uvijek je imam kao što sam rekla u kući, menjam i sve kreme. Mogla sam samo sa njom, recimo, da krenem. Nisam morala ništa od ovoga da nosim. Bila bi mi dovoljna. Ona i onaj glicerinski sapun bi mi završili posao za nekoliko dana. I za ruke i za lice. I ponela sam jedan peeling. Ovo je sad onako preskočeno zato što se slučajno zaturilo u ovaj jedan džepić sa strane. To sam trebala da vam pokažem kada sam pokazivala proizvode za lice. Ovo je jedan peeling od Baleu za lice. Njega nisam ni koristila. Koristila sam samo micelarnu vodu, masku i kremu, kao što sam vam pokazala. A peeling sam ponela za svaki slučaj, međutim nisam ga koristila. Peeling koristim jednom nedeljno ili jednom u dve nedelje. Trenutno koristim ovaj od Baleu i odličan je, stvarno. Odličan je, njega naravno posle čišćenja sa micelarnom vodom uradim peeling, pa stavim masku, pa onda namažem krem. To su neki koraci u toj mojoj rutini. Tako da sam ga ponela za svaki slučaj, ali ga nisam koristila. I naravno što sam još ponela, flogocid, neguje kožu kod upalnih procesa. Evo vidite, dosta sam ja iskoristila. Možda vidite ovaj ovdje proces koji sada prolazi, ali je, verujte mi, izgledao grozno i da mi nije bilo ove kremice, odnosno ovako da je okrenem, da mi nije bilo ove kremice, ne znam šta bih radila. Verovatno bih na kraju uradila najgoru stvar, a to je sama bila svoj majstor, iscedila bubuljicu i napravila haos. Tako da kada god vidim negdje neki upalni proces ili da će nešto da se desi, da se nešto dešava, ja namažem ovu kremicu i stvarno pomaže. Probajte ukoliko niste probali. To je to što se tiče proizvoda koje sam ja nosila na zimovanje, odnosno to je to što se tiče proizvoda koje ja koristim za trenutnu negu lica i tela. Tako ljudi, šta sam nosila još? Nosila sam naravno i nešto od šminke koju nisam koristila. Nosila sam ovaj moj novi puder koji sam uzela od L'Oreala i ponela sam jedan bronzer i četku, ali je to ostalo tako u džepu jer se nisam, kao što sam vam rekla, šminkala. Nadam se da vam se dopao video, nadam se da ste uživali. Pišite u komentarima šta bi voljeli da vam snimam, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, predložite mi neke proizvode koje vi koristite za trenutnu negu lica i tela. I jedva čekam da potrošim neke od ovih proizvoda pa da snimamo potrošene proizvode, da vam kažem svoje utiske malo detaljnije. Ljubim vas i volim sve i vidimo se uskoro. I da, uživajte u vlogovima sa kopaonika. Oni će ići pre ovog videa. Naravno, moramo da idemo i u nabavku jer nam je frižider prazan. Videću da li ću prvo izeditovati food haul ili ovaj video. U svakom slučaju, u toku ove nedelje gledate sve. Tako da uživajte. Ćao!